Imamo dosta upita i odgovaramo na te upite. Kada odgovaramo, već vidimo da nam fali. Fale nam i prostorije i neke greenfield investicije bi mogle da budu ovde na teritoriji Pirota. Moj lični stav je da imamo prostora za još jednu veliku investiciju ovde u Pirotu, u okrugu i za više, tako da čekamo prave investitore. Dosta upita, dosta novih firmi u zoni, sve su manjeg obima, imamo prostora još za jedno veće. Šta do kraja godine smatrate najznačajnijim kad je zona u pitanju, s obzirom na to da, ponavljam, trend je rasta, vlada Srbije podržava, u svetu imamo poziciju? Pa, ono što je bitno da krenemo napred, znači uvek je dobro širenje zone, novi poslovi, novi razvojni servisi, u dogovoru opet sa našim najvećim i partnerom Tiger Tiresom, da budemo njima dobar servis, što je vrlo bitno, pre svega, što je jako bitno, najbitnije je to, i da nastavimo dalje razvoj. Govori se i o onom projektu da se železnice uključi. Radi se o intermodalnom projektu. Evo, čekamo te prve razgovore, to ništa ne možemo da uradimo, ne možemo i sopstvenih sredstava da finansiramo, ali zajedno sa lokalnom samoupravom i sa vladom moći ćemo da ostvarimo i nešto što je, eto, najveća perspektiva, to je dalji razvoj intermodalnog saobraćaja.